Bio sam amaterijskom na gradu. Usput mogu da kažem da smo mi sa našim veteranima folknog ansambla prošle nedelje bili gosti na festivalu u Bršecu i zaista su se veterani lepo pokazali, tako da će imati priliku naravno da se pokažu i sa 30. juna ovde na Trgovinskoj doma kulture. Mi smo koje prethodne godine i ove godine pripremili dosta dečjih predstava. Pripremili smo razne koncerte, od koncerta klasične muzike do koncerta, da kažem, do onih većih koncerata. Tako da verujem da će naši sugrađani kao i sad imati prilike zaista da uživaju u svemu tome. Da kažem da je većina tih dečjih predstava, odnosno sledeće predstave će biti na maloj sceni, može se biti besplatan. Koncert, jazz koncert koji će biti održan će takođe biti besplatan. Imamo koncert klasične muzike, besplatan, ali naravno imat ćemo i ove koncerte koji će morati i da se plati. Da kažemo ovako, mi ćemo krenuti sa dečijim programom, dečiji karavan, oslikavanje lica, maskote, to će biti patrolna šapa, inače koje već je maskote koje će biti interesantne našim sugrađanima, i istovremeno će biti uskrpska radionica. Program će biti na maloj sceni, počeće od 19:30. Sutra će takođe biti još jedna dečija predstava, u pitanju su Lutkasti polnoj. Verujem da će naši mali sugrađani koji prethodnih godina zaista doći u punom broju, da će zaista uživati u predstavama. 7.7. imamo jazz koncert, u pitanju je kvartet koji predvodi Oleg Kirijev. On je bio pre neku godinu kod nas i zaista je bio, koncert je zaista bio gledan, tako da verujem da će ove godine naši sugrađani doći da posete i da uživaju u čarima džeza. 9.7. koncert grupe Van Gogh, takođe na maloj sceni. Van Gogh, kao što znate, bio i ranijih godina kod nas. Ako se sećate, bila je i priča da Van Gogh otvori omladinski stadion. Nažalost, nismo tada uspeli da se dogovorimo, jer nije poznato iz kog razloga nije uspelo to da uradi. Ali će, ajde da kažemo, zvanični početak rada male scene biti obeležen na taj način što će grupa Van Gogh održati svoj koncert. Posle toga, mi ćemo ići na neki kraći odmor, pa Dom kulture nastavlja sa svojim programima, takođe sa dečijim predstavama. Dečija predstava 27. jula. Čekamo, još uvek nemamo potvrdu, trebalo bi da bude Boda Ninković, ako ne bude Boda Ninković, vidjet ćemo da uradimo neku drugu predstavu. U svakom slučaju, bit će interesantno našim sugrađanima. Posle toga se utredamo 28. takođe na maloj sceni od 19:30 sati. Mjuzikal za decu Maške šumske pitalice. Evo, onda idemo 1. avgust. 1. augusta ćemo imati koncert Saše Kovačevića. Verujem da svi znaju ko je u pitanju. Koncert će biti od 21 sat. Trebalo bi da se održi i on na maloj sceni. Biće naravno kako prode i na vreme i biće sve to na vreme objavljeno. Verujem da će taj koncert izazvati veliko interesovanje, postavljamo kao i ostali programi koji organizuju Nestini i Dom, drugi i Nestini kulture. Zatim, 2., 3. i 4. avgusta imamo još 3 dečije predstave. 2. avgusta ćemo imati mađioničare, prošle godine smo imali jednog mađioničara, zaista izazvao veliko interesovanje, ove godine imamo Pixije i Zeku, tako da nije Pixije iz reprezentacije, nego je mađioničar Pixima, ali i ovaj mađioničar. Tako da verujem da će biti interesantan, pa što da ne i starijima, ne samo mlađima. Ove druge dve predstave su Lab Dobrivoj i Miši sa Mimi i Kraj Zlatko. Posle toga, 7. kreće Međunarodni folklorni festival, kao je što je i svake godine. On će biti ove godine održan na Omladinskom stadionu, znači vraćamo se na Omladinski stadion. Ne znam da li još uvek da kažem, još uvek ajde nismo potvrdili sve one koji treba da dođu, bit će malo smanjeno mobilno nego što je bio prethodnih godina do 2020. godine, bit će nekih 120 gostiju na našem festivalu, bit će ansambli iz Srbije, ja da kažem bit će ansambli iz Meksika, to je jedan od ansambla koji je izazvalo, čini mi se, u prethodnih 15. godine najveće interesovanje, pa verujem da će ove godine izazvati veliko interesovanje. Ako ne i drugi ansambli koji su svakako dobri, oni će svakako izazvati veliko interesovanje. Posle toga, 13. avgusta, imamo još jedan koncert, u pitanju koncert zabavne muzike.
grupa Goblini, oni posle 90-ak godina rade, nastavljaju sa koncertima, ove godine će biti mali broj gradova gdje će moći da gostuju, jedan od tih gradova je Pirot, tako da pozivam naše sugrađane koji ima. I verujem da će svakako i za taj koncert doći u velikom broju. Koncert, kažem, na maloj sceni, početak od 21 sat, svi ovi veliki koncerti će početi u 21 sat. A da se vratim samo na Međunarodni folklorni festival, znači od 20 sati na Omladinskom stadionu, pre toga bi trebalo da bude defile ulicama grada, kao što smo i ranije to radili. Naši sugrađani svakako, oni koji vole folklor, u svakom slučaju znaju kako sve to ide. Od 15. do 17. avgusta planiramo tri dečije predstave. U pitanju su dva crtane filma i jedan tinejdžerski film. To su oni filmovi koji su bili tokom ove godine. Taj tinejdžerski film je ovako izazvao veliko interesovanje i verujem da će i tada izazvati. Da kažem, ulaz je besplatan, tako da će moći da pogledaju svi oni koji to vole. Onda 23. osmog smo zakazali u Dome kulture koncert klasične muzike. U pitanju su Anđela Bratić flauta i Nikola Cvetković klavir. Anđela je gostovala za Nikola, ne mogu da se setim, Anđela je gostovala pre par godina kod nas i da je bilo dosta interesantan koncert. I na kraju ćemo 24. ili 25. avgusta imati književnu jezičku radionicu na maloj sceni. To je nešto novo što radimo mi iz Doma kulture, pa vidjet ćemo kako će proći. Pozivamo decu, tu su negdje 5. do 8. razreda, neka dođu, neka vide šta smo im pripremili. To bi bilo to što se tiče programa ustanova koje smo planirali za ovu godinu. Kažem, ima nekih 34 programa. Programi koji su učestvovali na konkursu koji je raspisao grad, jer to je, nažalost, više nije kao što je bio prethodnih godina, da to možda se radi posebno program za pirotsko leto, nego uopšte za kulturu za celu godinu. Ima programa koji su planirani i za leto, tako da će oni ući u ovaj da kažem, naš raspored i sigurno će biti nekih 40-ak, možda 50-ak, možda verovatno programa. Malo je celo pilje škole koji ima avgust, svakog dana ćemo imati po neku aktivnost, ali morat ćemo da se čekamo da se završi procedura oko izbora svih tih programa i onda ćemo imati konačnu listu kada su svi programi u pitanju. A kažem, ovo su programi koje su pripremili ustanove, od Doma kulture, muzeja, galerije, pozorišta, biblioteke, arhiva, tako da smo se svi uključili u rad i zaista verujem da ćemo ove godine, kao i neki prethodni godina što smo radili, zadovoljiti sve naše sugrađane i bar većinu i naravno sve one koji dođu u Pirot i verujem da će neki doći u Pirot i samo zbog toga što imamo ovakve programe kakve imamo u Pirotskom letu.